Pa je meni bilo neobično i obiđivala sam umetnika da on ipak, pošto je Narodni muzej Leskovac blizu i pošto je čovek iz tih krajeva, vada je možda pametnije. Ne, on je izgovorio rečenicu da on želi, zato što voli Vranje, zato što voli i poštuje delo Bore Stankovića, iz tog razloga je poželjala da nama pokloni i to je velika čast, evo sad ovom prilikom kažem to. Jer vrlo retko je danas u današnjem vremenu, da u vremenu kada je sve manje empatije i osjećanja za druge ljude, da ljudi i da postoje ljudi koji su humani, jer darivanje je u stvari human čin, čin zadovoljstva, jer to zadovoljstvo pričinjava, znači ti ljudi koji poklanjaju nešto nekome, čini zadovoljstvo sebi, a takođe i ljudima kojima nešto poklanjaju.